Probat ću za Olivera da mu odgovori na pitanja šta sve treba nositi na put. Ovdje ima mnogo garderobe, treba to se posložiti. Većinom su stare stvari koje mi retko kad zatrebaju, ali treba imati za svaki slučaj, pogotovo kad je letni period i kada se mnogo više puta preslačimo i tuširamo. Tako da moj odgovor je ponesite sve stare stvari i nešto malo novih, čisto da ako zapadnete na dobar vikend da možete da objasnite.